Pratite jutarnji program televizije Belem i vikendom i kao i svake subote, evo nešto iza 9 sati, vreme i prostor odvojimo za Polikliniku Bocokić. Ja mislim da ste se već negde navikli na njih kao na naše dragi stalne saradnike. Sa nama ovoga jutra dr. Aleksandra Bocokić, specijalista imunolog. Govorimo o alergijama. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. E sad, nekako obično se zimi ne govori o alergijama jer čekamo proleće pa na proleće krenu i onda svi krenemo da pričamo o tome. Međutim, pretpostavljam da je vrlo važno spremiti se unapred i da je bolje sada kada ih nema ili kada ne reagujemo tako na mnoge alergene, možda se sada spremiti za proleće i za ono vreme kada krenu alergije onako u punom svom zamahu i jeku. Da li se meni samo čini ili su sada češće alergije nego što je to bilo pre par godina ili možda samo imamo više mogućnosti da ih ispitamo? Pa ova priča naša zaista ima jedan preventivni karakter. Ja verujem da svako od nas se tokom života susreo ili ima nekog ko je imao neku alergijsku reakciju. Unazad 10 do 15 godina zaista je došlo do povećanja broja ljudi koji imaju neku vrstu alergijske reakcije i to su u stvari reakcije preosetljivosti. Mogu da se jave kao reakcije na neke supstance koje se nalaze u našoj okolini. Na proleće, kada sve počne da cveta, veliki broj ljudi ima taj neki alergijski rinitis, polensku kijavicu, bronhitis, tegobe sa disanjem, konjuktivitis i slične simptome. A takođe alergije mogu da se jave i od najranijih naših članova koji već imaju 2-3 meseca u vidu nekog atopijskog dermatita, pa onda alergije na hranu se javljaju. I neki ljudi imaju problema kada je u blizini mačka ili kada je u blizini pas zbog dlake i peruti ovih životinja. Zatim vrlo često nam smeta prašina u nekoj prostoriji, grinje i to su sve neke alergijske reakcije koje zaista jesu česte. S druge strane, postoje alergijske reakcije na hemijske supstance. Tu bih navela lekove kao jake alergene, a takođe voljela bih da skrenem pažnju roditeljima da, recimo, videla sam u par slučajeva malu decu školskog uzrasta kako konzumiraju napitke za povećanje energije koji, ne znam, su jako gazirani i puni različitih hemikalija. Te supstance su jako opasne. Tako da nam okruženje jeste takvo da kad god se nešto desi sa našim imunim sistemom, možemo da uđemo u reakciju preosetljivosti i odreagujemo stvaranjem neke alergije. Da li alergija može da se izleči ili se samo drži pod kontrolom? Znači, mehanizmi koji dovode do alergije mogu da budu apsolutno izlečivi, mada u nekim situacijama alergija ima i genetski faktor. Znači, ako je, recimo, i otac bolovao od astme i majka, verovatnoća da će dete bolovati je 70%. Tako da lečenje postoji, smanjivanje tegoba da, ali ako je genetika jako uključena, to je otežavajući faktor. Ali zato postoji ono što zovemo olakšavajućim faktorima. To je da ukoliko se na vreme ispita da li smo i na šta smo alergični, postoji način da se to drži pod kontrolom, je li tako? Tako je. Kako se uopšte ispituje alergija? U okviru ispitivanja alergija, znači, radi se jedan opšti medicinski pregled, uzimanje podataka o tome kad nastaje, kako nastaje. Tako da ispitivanje alergija ne podrazumeva samo ispitivanje panela, alergena ili one kožne testove. To jesu alergoprobe, ali koje se rade u krajnjoj instanci ispitivanja alergije. Obično proverimo i da li je možda neki virus prisutan, rade se analize stolice na parazite,
uvite, radi se krvna slika, gvožđe, znači takve neke analize koje su mnogo jednostavnije pre nego što stignemo do ispitivanja svakog pojedinačnog faktora imunog sistema. Tako da bih voljela da naglasim ljudima koji imaju probleme sa alergijama da je možda sada pravo vreme da preventivno počne da se deluje za taj period proleća koji će ubrzo stići. I da uvek pre ispitivanja alergije potrebno je da se jave lekaru koji bi protumačio da li je to zaista alergija ili je to reakcija na neki od drugih patogena ili na naš sam organizam. To je isto jedna vrsta reakcije preosetljivosti ili autoimunosti. Dobro, sve se to naravno može ispitati u poliklinici i laboratorijama Bocokić, ali kada se recimo utvrdi, dođe neko kod vas na pregled, odrade se sve analize, završite se taj laboratorijski pregled i utvrdi se da je alergičan tačno na nešto, tipa na korov, na polen, eto recimo to, šta onda? To je onda u suštini najlakša situacija. Znači, mi imamo vrlo često dokazanu alergiju na jaje, na ribu, na mleko, na kikiriki. To su sve stvari koje možemo ukloniti iz naše ishrane i to je konkretno najlakše. Što se tiče polena i prisutnosti tih nekih alergena u vazduhu koje mi udišemo, nekada je teško zaštititi se od toga. Međutim, to su obično sezonske stvari koje uz dodatak male terapije mogu da prođu onako lako. Alergija na sunce je takođe izražena poslednjih godina. Mi to narodski kažemo, sunce nije što je bilo. Sunce jeste što je bilo, ali ozonski omotač nije što je bio. I onda se vrlo često javljaju poslednjih godina neprijatno crvenilo, svrab na koži. Može i to da se ispita pre no to sve krene? Pa, otprilike, znači, nismo pripremljeni za izlazak na sunce i to je jedan od najvećih problema. Kada neko celu zimu provede unutra, pa onda i proleće, i onda odjednom prvog dana na plaži javi se osetljivost. Znači, to su poznate stvari i sunce zaista jeste pre ako nema dobrih tih zaštitnih elemenata koje je nekada naša priroda imala. Tako da se takvim ljudima zavetuje lagana priprema za izlazak na sunce i naravno konsultacija sa lekarom jer može biti skriveno nešto drugo iza toga. Jasno, ali sve se na kraju vrti oko imunologije, oko imunog sistema, oko toga da ako imamo dobar i jak imunni sistem, manje ćemo biti osetljivi na spoljašnje faktore. Ako smo ranjivi iznutra, naravno da će spoljašnji faktori onako jače delovati na nas. Tako je. Suština je u dobrom balansu, znači u dobroj toleranciji, u imunog sistema. Ne valja ni prejak, ne valja ni preslab. Znači mora da postoji neki balans koji stičemo prvo genetski, a drugo jednim regularnim stilom života, izbjegavanjem stresa, korišćenjem dobre hrane, dobrim međuljudskim odnosima, to sam već pričala. Znači sve je to bitno da bi naš imunni sistem lepo funkcionisao, fizička aktivnost, vazduh, šetnja, sve to nam treba. Dobro, eto, čuli ste, poštovani gledalci, ukoliko imate problema sa alergijama, a kažu, ne znam, neke su procene, svaki drugi stanovnik ove naše zemlje i zemaljske kugle kažu ima neku vrstu alergije. Sada je pravo vreme da se testirate, da ispitate na što ste tačno alergični, da biste preventivno mogli da delujete i onda kada krene u jeku svog onog cvetanja i svih onih alergija, onda da budete spremni. Ukoliko, kažem, imate takav problem, prava adresa na kome se svi problemi ili barem većina problema mogu da reše, Poliklinika Bocokić, Poliklinika i laboratorija Bocokić Nikoletina Bursaća broj 8. Telefon je 018 572 795 ili sajt www.privatnaklinika.rs za sva vaša pitanja, zakazivanja i za dobar deo problema koji možete rešiti tamo. Hvala puno što ste bili gost. Hvala i vama. Radujem se ponovnom susretu. A mi idemo da vidimo Marijanu koja je negde na polju, kakva je situacija, kakvo je vreme, kakva je temperatura i šta nas to čeka danas.